Ujedinjeni regioni Srbije od osnivanja ovog političkog saveza se zalažu za decentralizaciju vlasti, odgovornosti i budžeta sa republičkog na lokalne nivoe, pa su i tribine koje će organizovati u narednom periodu osmišljene sa istom idejom. Na tribinama koje će se održati po mesnim zajednicama u Pančevu i okolnim selima, građanima će se predstaviti kandidat Ujedinjenih regiona za gradonačelnika Pančeva Saša Pavlov, kaže Jovan Samuilov. U tom cilju smo se odlučili da organizujemo ove tribine. Prva tribina za koju smo moguće malo zakasnili, ali ja bih je svejedno najavio, jeste večeras. To je tribina u mesnoj zajednici Centar. Ona počinje u 20 časova. Na ovoj tribini želimo da predstavimo našeg kandidata za gradonačelnika, gospodina Sašu Pavlova, i takođe bi želeli da razmenimo ideje, stavove, probleme i moguća rešenja u vezi šta muči građane na teritoriji tog dela grada. Sledeća tribina Ujedinjenih regiona održat će se u petak 28. oktobra u mesnoj zajednici Gornji grad. Sledi mesna zajednica Starčevo 31. oktobra, mesna zajednica Strelište 1. novembra, a u petak 4. oktobra tribina će se održati u mesnoj zajednici Tesla. Sve tribine počinju u 19 časova.